Poštovani građani, izađemo na izbore, veoma je važno. Izađite na izbore, tek tada imamo šansu. Izađite na glasanje. Dajte šansu svojoj deci i svojim unucima da žive u uređenoj i normalnoj zemlji. Životi nam u mnogome zavise od izbora koje pravimo. Jedino gore od lošeg izbora je odustajanje od biranja. Uzmite život u svoje ruke, izađite i glasajte. Od nas zavisi. Ne treba da se plašimo države. Država treba da se plaši nas. Ona postoji da bismo u njoj imali normalan život, a ne da bi neko imao vlast.